Dani Evropske baštine i ove godine obeleženi su u Srbiji. Ovogodišnji slogan manifestacije je Evropska godina kulturnog nasleđa, umetnost deljenja. Obeležavanju Dana Evropske baštine i ove godine priključio se Muzej Ponišavlja. Organizovano je nekoliko aktivnosti. U galeriji u Pirotskom gradu bilo je druženje sa našim arheologom, sa Predragom Pejćem, na temu jednostavno Pirotski grad, Pirotski gradić, Momčilov grad i cela ta priča oko naše gradić. Programi namenjeni najmlađima održani su u dvorištu muzeja Ponišavlja. Učestvovali su učenici trećeg razreda osnovne škole Dušan Radović i učenici šestog razreda osnovne škole Vuk Karadžić. Oni su s pomoć učiteljice Olivera Jovanović, odnosno nastavnika Vladimira Dončeva, radili likovne radove o temi Moj Čili. Otvorena je izložba radova u galeriji muzeja igrali smo sa bojama, učiteljica nam je iskopirala i mi smo to bojili i posle smo lepili. I šta ste prikazali na tim radovima? Pirotske tjelje. Danas smo se lepo provodili, družili smo se i okupili smo se da vidimo naše radove za koje smo se trudili da prikažemo naš pirotski čilim koji smo izrađivali u školi zahvaljujući našem nastavniku Vladimiru Dončevu. Đaci su dobili zahvalnice, obišli su muzej, a organizovane su i radionice o temi šta smo naučili od drugih. Pri tom pomogle su nam i Sonja Stojanović i Biljana Marinkov jer smo se osvrnuli na onaj drugi deo šta mi delimo sa drugima. Ovo je nešto naše što nudimo drugima, a od drugih smo eto uzeli pa smo izabrali uvek je hrana zanimljiva da deca uzrasta trećeg razreda osnovne škole ovde zajedno sa, sa Sonjom prave picu, a da ovaj devojčice takođe trećeg razreda sa Biljanom izrađuju ovaj sličice i već predmete u tehnici dekupaž. Dani evropske baštine su zajednički program Saveta Evrope i Evropske komisije koji godinama podržava i Ministarstvo kulture i informisanja Srbije i u kome učestvuje više od 50 zemalja.